Evo ovako, imamo više načina za lov, za ribu. Ovo je jedan od da pletemo koš. Pokazat ću vam kad neko prihvati da radi ovaj koš. Ne treba da bude estetično lep, već da vrši svoju funkciju za hvatanje ribe. Da bude čvrst, jak, da ima otvor koji ulazi i ovaj koji je zatvoren. Znači, kad riba uđe, da ne može da izađe i onda izvlačimo koš i ribu u njoj. Još jedan da vam objasnim. Biće više načina, objasnit ću više načina. Ovo je jedan od načina prirodnih. Onda možemo da koristimo našu uniformu i naše pantalone da napravimo identičnu zamku za lov ribe. I možemo da nađemo isto tako plastične stvari koje su odbačene, koje nalazimo po rekama, zavese, da bi napravili isto tako jedan sistem da hvatamo ribu. Kao što možemo da radimo i golim rukama. Znači, jedan od načina su gole ruke, da ulazimo i da hvatamo ribu. Ovo je jedan način malo finiji. Svi oni koji budu poželjeli jednog dana da prođu seminar ekstremnog preživljavanja u prirodi, susreću se sa još mnogo više opcija, zamki, lov ribe, na više načina, samo jedna sikira ili drugi objekti koje nađemo, sve zavisi od tih seminara koji sledi. Tako da će to biti interesantno, povoljno iskustvo. Ovo je neko naše znanje starih vojnika, specijalnih jedinica, svetskih. Preživljavanje u evropskim uslovima mnogo luksuznije nego od pustinski ili od tropskih džungli. Ne moramo da jedemo uvek mizavce u evropskim uslovima, guštere, zmije. Normalno, pokazat ćemo i te načine, ali imamo dosta hrane u prirodi gde možemo da se prehranimo korektno i kvalitetno.